Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana, a mi ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak, evo više od godinu dana, nastojimo da razgovaramo o nekim idejama i da vama možda damo ideje o tome kako možete bez mobilnih telefona i bez distrakcije da razgovarate sa svojim prijateljima i da na taj način dobijate neke nove ideje. Moj današnji sagovornik je glumac Petar Benčina, koji je upravo došao iz Zagreba. Dobro mi došao. Bolje te naš. U kolikom si haosu od 1 do milijuna? Milijun i pol. Tako i deluje. Jesu se malo slegli utisci oko ogromnog uspeha filma Toma? Pa, kao sležu se s jedne strane, a s druge strane taj talas ne prestaje. Jer, evo, kažeš, sad sam došao iz Zagreba, premijera je tamo, imao pozive iz Makedonije, ovdje i dalje traje taj hype, ljudi i dalje gledaju u bioskopu. Tako da, postoji nešto, to previranje sad između nekog sleganja utisaka i toga da nekako nije prošla neka dovoljna vremenska distanca da bi sve nešto sagledao, ali je lepo svakako. Da, i zanimljivo je kako se razvija priča u javnosti o tom filmu, zato što prosto film izaziva veliki utisak i očigledno da je potrebno da ljudima da govore o tome. I baš sam razmišljala, kao napravili ste jedan kultni film u svakom smislu, to je već sigurno, čim nešto ima tako veliki broj gledalaca, znamo da će ostati. Sa svakim filmom je prosto bilo tako. Očigledno je da živimo u vremenu gdje je neminovno da kada nešto napravi dovoljno veliki utisak i kada nešto izazove dovoljno veliku reakciju, da će neminovno krenuti i taj neki talas osporavanja i tako dalje. Onda sam razmišljala da li bi danas, kada bi se, na primjer, sada snimila neka nacionalna klasa ili tako opet neki film koji danas niko ne osporava, da li bi se isto to desilo? Kao, došli bismo do 650.000 gledalaca i onda bi krenuli hejteri da pričaju, ma, realno, ne zna da vozi. Pa dobro, da. Kao nije mu onaj broj 12 napisan fontom koji je meni drag. Ali je... Pa dobro, da, to je sa svime tako. I mislim, sad neki ljudi to govore da zapravo u suštini do onog trenutka dok ne budeš i na neki način osporavan, to nije onda, to je u stvari pravi znak da je nešto apsolutno ušlo u svačiji dom i u svačije srce, pa makar kod nekog ko ni nema snagu da primi to što je urađeno, ali mislim iskreno, ok je što si to pomenula, ali ja zaista još uvijek nisam naišao na tu vrstu energije. Mislim da neko, što je naravno legitimno i ok, ali mislim nisam prosto još bio izložen tom takom nekom mišljenju i tako dalje. Pa iskreno nisam ni ja, ne da. U okruženju, ne, ali, moguće, ali vidiš na društvenim mrežama, dobro, došle, mislim, one jesu neki paralelni univerzum na kom, ko zna šta se događa, ali verovatno pa, da su one postojale. Misliš na neke kritičare, pa da, ali jeste, stvarno su na tom nivou. Pa to, da, kao nivou... smorili, ne znam, ali to su te neke, da. Baš ono na društvenim mrežama i onda sam prosto razmišljala o tome kao o fenomenu. Jer, to je u redu. Da, jer mislim da se nama to, svi ljudi koji nešto rade i koji se trude u nekom poslu, ajde, vaš je javan, imaju neku svoju javnost koja ih osuđuje, onda me osuđuje ili prosuđuje ili hvali i tako dalje. Onda kada baš pokidaš, a znaš da će neminovno doći i to malo, kako se nosiš sa tim? Mislim, vi imate baš dobre mehanizme da se nosite sa tim zato što ste baš u javnom poslu. A da, mislim, to je naš nekako... jako je važno šta nekako sam sa sobom misliš o tome onda kada prestane sva ta buka i sva ta, kako da kažem, svi ti glasovi, sve sav taj hype, ali mislim, ne mislim kada prođe neka velika vremenska distanca, nego to dovoljno je uveče kad legneš sam sa sobom i ako si tad miran i ako vrlo dobro znaš šta je, sve u redu, a s druge strane postoje ljudi kojima ipak veruješ, ne ono od situacije do situacije, nego koji su ti pokazali kroz nekako dug vremenski period da njihovo mišljenje je relevantno i važno. A sad ovo je nekako simpatično. Mislim, meni je i okej, da naravno neko, ali nekako tu se uvijek vidi kada su argumenti tanki, kada je neka vrsta ostrašćenosti
koja je svojstvena tako, neko ko nije ima, ili se naziru neki drugi interesi i tako dalje. I to je onako kao neka pojava. Eto. Da, ali to je dosta dobra poruka, jer danas mislim da svi rade više nego što se možda radilo ranije. Uglavnom, mislim, ljudi koji hoće da rade. I da je veoma česta pojava poistovećivanja sopstvene vrednosti sa uspehom u poslu onako kako ga vide drugi. Da s jedne strane sebe kao ličnosti vrednujemo prema sopstvenom poslovnom uspehu, što je jedna zamka, a onda je druga još veća kada čak i taj poslovni uspeh samo počivamo na tome da li će apsolutno svi da kažu pa bravo, ti si predivan. Pa da, to je fenomen to. Lajka, mislim, kao, znaš, mislim u tom smislu fenomen kao lajka, kao da li nešto je kao da ili ne, kao. I sad to je u ovom vremenu kao nekako like i simpatična stvar u smislu neko klikne ili verbalno ili namigne, ali nikako nekako ne sme se pretvori u ono kao na giljotini, ono gore i dole, ali nije to nešto što je najvažnije nekako, niti se to radi, bar što se tiče, ako govorimo o ovom filmu i naravno sigurno i o drugim filmovima i stvarima koje ljudi rade, postoji ideja iz koje i motiv iz kojeg nešto nastaje. Ono, što je veći taj motiv da nekako nekog oduševiš, zaseniš ili da pridobiješ njegovu simpatiju, ako je samo to motiv ili ovaj novac, onda tu kreće ludilo, mislim, znaš, onda to je, tu kreće pogrešna energija, tu kreće ovaj slom sigurno. Da. Tako da ovo je nešto što nije nastalo iz toga i nešto što je ovaj tako, eto, mislim, malo možda je suvišno da to sad prepričavam i da ja nešto dajem neku priču sa ove strane. Nas koji smo to radili, nekako taj film više nije naš, taj film smo predali ljudima i oni su ga prihvatili u abnormalnoj meri i u ovim okolnostima i ovaj, stvarno je nekako ušao u te ljude na jedan poseban način. Mislim da nije pitanje nečeg što je tako eto odgledano ili što je zabavno ili ono zanimljivo, nego su stvarno to doživjeli ovaj, duboko nekako u odnosu na svoj život. I meni je zbog toga drago. Mislim, to nam je najveća stvarno nagrada ono, za ono što smo mi prošli do trenutka dok se nismo susreli s vama. Da, ali vi jeste mnogo dobri sagovornici za ovu temu kako se nositi sa načinom na koji se ljudi odnose prema onome što radiš i kako pronaći taj balans. Naročito ta neka tvoja generacija glumaca koja sada preuzima tu, da kažem, dominantnu crtu, čini se da imate mnogo bolje mehanizme da se nosite sa tim pritiskom u odnosu na neke ranije generacije, pa čak i u odnosu na ovu generaciju pevača o kojima ste glumili, da su ljudi jednostavno se slamali pred tolikom količinom emocija koju nisu mogli da razgraniče. Nisu mogli da razgraniče tu emociju koju dobijaju od publike ili od javnosti. A mislim da se to sada na nekom mikronivou dešava i mnogim ljudima koji nisu javne ličnosti, jer svi imamo neke svoje javnosti i neke svoje izmenjene percepcije. Pa mi je to zanimljivo, da li si o tome razmišljao? Kako ste se vi uzemljili? Ja mislim, znaš šta, da je jako važno druženje i prijateljstvo, da je to nekako iskreno. Mislim da to u našoj generaciji postoji i da postoji ta kako kažem, ipak otvorenost i spremnost da se radujemo uspesima jednih drugih. Ono. I ne plašimo se toga. I mislim da je to važno, da je to kao životno važno, zato što je to na kraju krajeva stvarno pitanje i zdravlja. Onda ono, na kraju krajeva, ono, mislim, u najekstremnijim slučajima, ono, bukvalno pitanje života, može da bude. I to je uopšte nije mala stvar i to nije zanemarljivo i mislim da je to nešto što se tako
dešava i da se to desilo spontano, prosto ovaj, da je takva energija među nama. I eto, to je možda odgovor. Ovaj, a sad, kako se još nosimo sa tim, nekako je važno da uvijek, mislim, to je jako teško, možda je lako reći, ali da budeš dobar. Mislim, to je jako teško. Da. Ovaj, uvijek biti takav, ali ma šta da se dešava, nekako je, ovaj, ako to sam sa sobom neko, ovaj čovjek proveri, može da se spasi od te nesreće, mislim da se ovaj, mislim da prosto olakša stvari, ono, da olakša, ako je potrebno i neke, da razume ono i te tuđe ovaj nekako slabosti, namere, da. Slabosti, šta ja znam, da oprosti, tako da je ono, da je to, jer mi smo skloni po prirodi da budemo više autodestruktivni. Mislim, što je ovaj problem. Mislim, to je onda tragično. To je vezana priča i za ovu generaciju. Da, ne da. Za svakog od nas, ali niko od nas neće uzeti sad ono, ne znam, iskaliti svu tu nesreću na nekom drugom, nego ovaj, se to obično završava tim nekim unutrašnjim lomovima i svedoci smo, mislim, toga već dugo, kod nekog to tinja iznutra dugo i tako završava se onako ili ovako tragično ili nekim životom koji je u krajnje gledano onako nesrećan i tako dalje. Tako da je, mislim da je važno da druženje nekako i ta iskrenost među ako je nemoguće u samom poslu, ali u našoj generaciji je to moguće i mi se nekako i poštujemo i volimo i nekako može to odgovor. Eto, to što si rekao, biti dobar, to je baš mnogo važno i to tako da. Kao zvuči, pa, da, zvuči kao da, budi dobar, ali to u jednom trenutku prvo ti valjda ide... Lako biti dobar da. Kad ide, ono, to je... Prvo ti valjda i to ide... nije lako. Da. I to ne, uh-huh. Nekom i to, ni to nije lako. Ni to nekom nije lako, da. Ali je lakše. Nego kad ti ne ide. Ali kad je to tebi postala odluka? Jer to u jednom trenutku života mora da ti postane odluka. Možda ti u mladim godinama nekako ide prirodno, ali onda dođeš u tu situaciju da moraš ipak ti da rešiš da budeš dobar čovjek. Šta god. Da, da ideš ka tome, da težiš da budeš sad. Čini ti se da je to, znaš šta, to je nekako dvostruko, zato što ti se čini da je to možda slabost. A zapravo, mislim, treba provjeriti, pa vidjeti da to nije nikako slabo, da to je jako teško. Tako da, ovaj, ne mislim biti bez principa, mekan, ono, bez stava, bez odluke, bez nekog mišljenja, borbe i tako dalje. Ne mislim na to, mislim, u svemu tome, ono, nekako... možda čovjek dolazi u iskustvo više da nekad neke stvari ne uradi. Ne kaže, da. Nego da, znaš, da se suspregne, nego da ovaj, eto, to je dovoljno možda, tako. Mislim, naravno da ja pričam sad ovako malo, to deluje ovaj, kao da ja vladam time, nisam ja nekako sazdan od toga, niti ja sam nekako to sad s tobom pričam, pa da. Ovaj, govorim pa to su te stvari kojima sebi, težimo, da. Govorim sebi i podsjećam se i to nije nešto što se tako dogovoriš, pa je to, mislim, to se treba stalno onaj, ono, mislim, naravno da i da ti se, da smo svi dovoljno slabi, da pokleknemo, da zaboravimo i tako dalje. Ali mislim, govorim nekako da, kad me već pitaš, mislim da tu negde u toj koordinati se nalazi neki spas od toga, što nije mala stvar, da stvarno na kraju dana budeš nesrećan. To je ipak, yes. Šta god uradio, ovaj... nije dobro da budeš na kraju nesrećan. Pa nikako. Mislim, šta god postigao. I da, i to je ta zapravo odluka. Ti nećeš uvek uspeti, ali sama činjenica da si rešio da ideš tim putem,
Već ti dovoljno daje neko korito koje je mnogo mekše i toplije od ovog drugog, da. Jer u njemu apsolutno nema pravila. Naravno, ako to nemaš u sebi. Ima ljudi koji imaju to u sebi, koji su prirodno ekstremno oholi i koji u tome mogu da se snađu. Ali ja verujem da ljudi kad su prirodno dobri pa kao dozvole da ih ponese nepravednost sveta, pokušaju da se prilagode tome, sad ću ja kao budem veštica, da oni zapravo najgore prođu zato što ti ideš protiv svoje prirode. Da, da i nekako to je možda, znaš, kao, ima ta, to su tako slične stvari, ali kao, znaš, juriti sreću i ići u susret sreći, su dve različite stvari, dve različite energije i onda kad juriš, to je možda nekad baš onako, nekad je, ono, i nekad je smešno, nekad je i tragično, ali mislim, tako, nekako, otkud znam, valjda treba da, treba se sa sobom malo, onaj, zabaviti, znaš, često ti drugi deluju kao problem, kao ne znam, nešto što te ovaj sputava ili pa i pogrešno i da kao da ti od njih zavisi da bude sve super i tako, znaš, ono. Ali tako, znaš, i kad ovo radiš nije nikakva to garancija da je to, nije to nikakav recept, ali nekako valjda to možeš da uradiš pa da budeš nekako bliži tome da ti bude bolje. Da, budeš bliži sebi, makar kao imaš osjećaj da si na nekom pravom putu. A pomenuo si i tu generaciju koja je išla do autodestruktivnosti, do tačke da im ugrožava zdravlje i mi smo mnoge velike umetnike izgubili tako. Eto, kad kažem mi, ne mislim samo mi Srbija, nego mi planeta. To su najtananiji ljudi, mislim. I to stalno gledamo, pa da, to imamo i van umetničkih krugova i sve, a opet sad film Toma nam je svima vratio ono najlepše što kafana može da dobije, onu emociju kafansku i taj život koji je lek. E pa sam htjela da govorim o tom basu. Pa to je u filmu jako dobro, ovaj, kako kažem, urađeno, zato što je, eto, imamo s jedne strane Tomu koji ima jedan sistem vrednosti, jedan način života, i tako dalje. Sad ne govorimo o toj muzici koja zapravo nije, koja je divna i tako dalje, ali nije to priča o sad nekom pevaču koji je tamo živeo, pevao pa umro i živeo ovako i onako. To jeste neka platforma sa koje je ispričana mnogo važnija jedna priča koja ispada, da je super ovo uvod za tu priču. A to je to, znaš, da je onda onog trenutka kada je takav život konfrontiran doktoru koji je sve suprotno, suprotne sisteme vrednosti, ga je drugačije obrazovan, drugačiji ukus ima, na izgled drži potpunu kontrolu nad životom, radi dobre stvari i tako dalje. Onda onog trenutka kada ih lične tragedije zapravo spoje i kada dođu jedan pred drugim, kada im se zapravo duše susretnu. To je onda ona priča u kojoj su svi isti, u kojoj je svaka, kažem, politika, mislim, lična politika, lična neka, lični planovi, odluke, ukusi, ono, ostaju po strani i onda oni ostaju jedan pred drugim kao čovjek pred čovjekom. I tekako obojica pate i tekako se obojica duboko razumeju. I sad tu pitanju koja je tu u pravu. Mislim, ni jedan ni drugi u nekoj, kako da kažem, u celosti. Tako da sada ne bi... Obojica su u pravu za ovog drugog. Pa što je inače karakteristično za prijatelje. Da, i koga tu leči i tako dalje, i ko zapravo vlada situacijom. To je sad pitanje kasnije za sve one koji su gledali film i tako. To je nešto što budi na razmišljanje. Koja je tvoja mera stvari zapravo, jer su jedan i drugi zapravo bili ekstremi i nekako... Život očigledno se nalazi u tim nekim malim stvarima, malim na izgled zapravo malim stvarima, ono, koje
su najveće, glavno. Pa koje su kasnije najznačajnije. Da. Ali to je isto jedna jako dobra poruka, pošto si pomenuo prijatelje kao da. tu neku osnovu, u što isto verujem. I verujem da su dobri razgovori sa dobrim ljudima i stalno iznova širenje i traženje tih prijatelja jako važni. Jeste to da njih dvojica jesu idealni za prijatelje, jer ne treba mi da tražimo prijatelje sada na osnovu toga, ok, ja volim ovaj bend i ti voliš ovaj bend, sad ćemo mi da budemo drugari, nego zapravo na nekom dubljem nivou koliko se mi etički poklapamo kao ljudi i koliko možemo da se razumemo, i onda sve te razlike zapravo budu dobre i tako dođeš do te osobe koja će uvek tebe videti bolje nego što ti vidiš sebe i obrnuto, i doći će do te razmene. Možda je to i savršena formula, zbog toga i jeste tako to prelepo sve urađeno. A da se vratimo na taj odnos kafane, i u kojoj ona meri neki prostor u kom duša dobije svoju raskoš i gde se bolje upoznamo, gde se opustimo i dozvolimo sebi da vidimo neke boje koje inače ne vidimo, a kada ona zaista postaje alatka za autodestrukciju. I mislim, kao glumac verovatno znaš dobro i razmišljaš o tome dosta. Pa jeste, znaš, zato što nekako onda u kafani, u tom, kad je to sve tako, to je lepo zato što je tu muzika, pesma, igra, prijatelji, i to je to. Mislim, nekako to je neki ventil, to je neko druženje koje, kako kažem, može da bude gledano da je to kao neki ventil i da je to kao neko odmaranje za ono što ti treba da nastaviš da radiš od sutra i tako dalje. A može i da bude obrnuto, da je to zapravo ceo smisao, u smislu da ovo se sve radi, da to sve, da život ide i da mora da ima neke svoje tokove, ali da su to herc minute te u kojima ti sve nekako pukne kao ta ljubav i to. Ali opet, to ne znači da samo ta, da opet ta kafana, kad bi postojala sama za sebe, onda se ona pretvara u nešto samo sebi dovoljno, i pretpostavljam da nije baš, ako je neprekidno i neprolazno, nije baš prijatno za ove sve ostale ljude oko tebe. Postane jedina stvar i postane robija. Pa da. To je svaki porok. Dobro, sad oni su naravno bili u tom, oni žive taj život, tako pričamo o Zdravkoviću, Tomi. I oni žive te pesme, i to jeste bila njegova sudbina. Da. Kafana je njegova sudbina. Da, u tom smislu apsolutno. Mislim da smo svi koji smo gledali film imali priliku da razmišljamo o tome šta nam baš taj kafanski život znači i zbog čega nam baš to fali. Ne znam, ja nisam izlazila u periodu korone, pa mene puklo i na to, kao, bože, kako je život nekada bio divan, kao, svi puše, svi se grle, svi nema ništa od ovih nekih stvari, s jedne strane, a s druge strane i ta sama institucija kafanske muzike i kafane, u koju kad dođeš, tu imaš jednu garnituru ljudi koja je potpuno prijateljska, koja se makar u Beogradu iz moje perspektive malo izgubila. Ja ne pamtim kada sam makar i onako, ne znam, na izlet uspjela da odem negde u grada da nemam osjećaj da tu postoje neki ljudi u čijem se prisustvu ja ide blago rečeno da kažem ne osjećam bezbedno. Da. Znači, to su neki drugi ljudi koji slušaju muziku sa nekim drugim porivima, koji se gledaju preko stola na neke čudne načine i koji prosto ne žive niti tu emociju, niti tu pesmu na taj način koji je topao i čist. Pa dobro, da, iz ovog ugla taj period u kojem se ovo dešavalo je, mislim, potpuno ono neka lobanje free. Neka romantična verzija do maksimuma. Iako je i to vreme sigurno nosilo to nešto, ali ovde je sad to pitanje, da, nekako, oni su imali su
po 2, 3, 4 dana da piju, da ti mislim to kao boemi, ne znam, ono kao, to je, sad ti smatra boem kao za neko ko se kao noću napije, pa ne znam, ne dođe, ono, oni su, to je bilo po 5-6 dana, ali nekako nisu koristili, ono, ljudi su pili samo alkohol, nisu koristili droge, da. I nekako je to sve bilo sporije, verovatno punije, intenzivnije i nekako je bilo drugačije. Da, i bilo je emotivnije, zato što nije bilo droga. Danas, neko ko bi hteo da pije 4-5 dana, sigurno bi uzimao i neki kokain i tu onda nema ljubavi, nema tu sad nežne neke priče, to puca egomanija i doviđenja. I onda se opet završi na toj nekoj energiji u kafani koja nije ta. Pa da, to je sad ono kao, u stvari, da kao, vjerojatno, znači ovo kao pre bilo da se rastaviš na tenane, a sad je da se ono, da se slupaš što pre i da odeš da spavaš, razumeš. Drugačije, ne znam, znaš, ono, ne vredi to ni onaj sad, sve je drugačije, znaš, kao i taj u tom prostoru gde se dešava i kad izađeš, sve drugačije, drugačiji su odnosi, drugačije brzina dešavanja i tako, ali je, ne znam, evo ja sam bio skoro u dva jelena, i stvarno, ja nisam nešto ono, nikad voleo tu kafanu. Mislim, nisam imao tu naviku kao da idem u kafane i tako dalje. Držao sam Đura bar, to sam napravio i mislim, ako stvarno? Da, da. Ja sam božala Đura bar, mislim, hvala. To je, sad vodi moj kum i tako dalje. Imam mnogo ovih drugih obaveza. I to sam, kažem, napravio i to sam, i to sam živeo jedno vreme i to je ta neka vrsta moje generacije i vrsta i ono, i muzike i načina, ono, mada i ona, on imao neku toplinu, ono, da. Iako je to se pretvaralo u lude noći, ono, ustaje nekako kamen i ono sve što je, što ima taj bar, opet se nazirala ta neka, kaže, neki provod koji je pun, koji nije ono samo divljina. Ali, neku dozu fine beogradske dekadencije, da se tako izrazimo, apsolutno. Da, dekadencija, definitivno, ali kao ono, sofisticirana. Ali je, kako kažem, ovo, kažem, nisam i ja neki ljubitelj bio to sad idem, ali sad smo imali skoro priliku i bilo nam je predivno ono. Tako da, pa podučio vas je film malo? Kako može? Ja mislim da smo svi počeli ponovo da razmišljamo o toj skadarli, kao ajde sad hoću to. Malo vas je podučio kako... Moguće. I jesi imao drugi osjećaj u kafani sada posle tog filma? Jesam, mislim, sad ne znam da li posle filma, nego... Mislim, posle sve, kad si proživao cijelu tu kafansku energiju, taj ceo tutorial koji ste vi doživjeli dok ste snimali i sve... Pa da, mislim, samo da ti kažem, onaj film... je zapravo, u stvari dobra, snimali smo par scena u kafani, nije to ni sad neki film o kafani i tako dalje, ali je snažan utisak i te scene koje su snimane su i lepe i strašne, mislim ako i ja sad kad ih gledam, ono, su neverovatne, ali sigurno da su ostavile utisak, da. I kako su, pogotovo što je jedna od njih citat na Tomino onaj koncertu za prijatelje. To je meni jedan možda i najmoćnija scena, ako se izuzme vaša. Iljana. Da. Tako je, isto tu, mislim, napravljena, samo što naravno je sve onako kako jeste ovaj. Uvijek se trudim da ne prepričavam film, ali eto. Ne, ali, ali dobro, da, dobro je to pouka. Mislim da to nije samo tako važilo za vas, da je veliki broj ljudi pokušao da preispita svoj odnos prema toj emociji koju dobije od pesme i prema toj nekoj inflaciji i muzike i provoda i svega toga šta nam je ona sve odnela. Tako da ja verujem da je taj film pomogao tome da se ljudi možda drugačije vesele nakon njega. Moguće, da. Da pokušaju da budu malo senzibilniji po tom pitanju. Da. Vidjet ćemo, da. Mislim, definitivno je, sigurno je tako sad koliko, mislim, jeste, ja znam te neki ljudi, sad to je tamo, prosto oni organizuju te vrste večeri, to je sad krenula neka subkultura potpuno. Da.
u Sarajevu, ne znam, se određene kafane, ono, samo puštaju tu vrstu muzike i naravno su ono najpopularnije, ovaj, pretpostavljam da Skadarlija sad nikad, ono, posjećenija, tako, što je lepo. Jeste. Jeste, to je onaj moment da odeš u kafanu, imaš osjećaj da patiš, čak i ako ne patiš realno, ništa ti da. U životu ne fali, ali kao imaš neku koja si izgubila totalno, jer smo vjerojatno prešli na neke druge načine života, provoda svega. Ali lepo je bilo vratiti se malo i ja dočekam ponovo da gledam film. Hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala ti na pozivu, baš je bilo fino. Nadam se ti, da, bilo prijetno. Jeste. Smo malo popričali o... Mada znam da stalno sada pričaš o Tomi, ali da smo... Ne, bilo je lepo. Sagledali to iz drugog ugla. A hvala i vama na vremenu i pažnji. Sa mnom je danas ovdje razgovarao Petar Benčina. Nadam se da ste dobili neku lepu ideju. A mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka. Prijetno.